E, gde si bio, evo? Bre, bio malo da se prenovi, bre. Idem na odmor, bre, na, i na Zlatibor i ovamo, di sve idem. Pa ajde, nešto kupim. Ti znaš da ja ne volim mnogo ovaj, Adidas, ne preferiram, ali nešto sam na jedne dobre patike i najviše sam ih kupio zbog toga što imam i dvoje pertle. Pogledaj. Adidas nisam skoro kupio. To je super star edicija. Kako će da im tučne? Jer. To je super star edicija. Da volim, da volim. I to, i evo sad više ovo što sam kupio, više sam u Fashion Friends, sve neke stvari na akciji, pogledaj. A, to je Calvin Klein boja. Ovo, da, Calvin Klein, majčica. Grmi. Jedan put i još jednu majčicu sam kupio kod njih. Ovo, pogledaj kako je. Guest. Grmi. Pa jebi ga kad ide malo na Zlatibor, malo tamo. E, kupio sam na Zlatibor, pošto vraćali da budu hladne, jedan duks, pogledaj ga. Jeste, a, Lejle Scott, brate, dobar. I kupio sam još jednu majkicu. Ripley, pa ja. A, leđa grme, jebote. Pa ja ne nosim bilo šta, bre. Leđa grme. Tako da mogu da se pakujem i da krećem na odmor.